Fez um pouquinho. Olha. Sim. Tá perto. Pode. O pato está, Panari. O que pode é? É bem, bem. Okej, pa mislim, mogu su ti bilo znaramiti, zato sam. Izvini. Dobro. Neka, neka, mi ćemo ovako, da si malo i mi vidimo. Tako je peca. Čini. Pa ne vuci! Pa neka, pusti ga na peca. Tako je peca. Da, sad ćeš ti da nahraniš i biti samo pazi ovako, pozadno malo stopu. Šta se da vidimo sad, jel? Mi ćemo to da istropimo bakice. Sad se dajte ih. Do peca. Zdravite se što se dajte. Čekaj. Stanje. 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 Još ćemo malo, pa onda mi to izrediti, pa onda još malo. Ma riba. Sad sad ide polada. Ne bat! Malo jače, nam bit ćemo gledati. Vidi, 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 Vanja. Tam zvuk. Da. Peca su veći. Neću još. To što? Tu ima i veća. Te peje. Kao prstom držiš. E, sad ću ti plakat ćeš posti, ja nemam drugi šta. Drži štar. Ajme, pošto ću ti plakat ćeš mi za štar. A da ti se sjeli ti se? Hihi, brže izvlači! Zabrama! Njemu ovaj dubinu. Sačekaj, sačekaj. I da vam... Osim vanjeva za tebe uvijek. A peta i... Sačekaj, sačekaj. I da vam penku. Oooo! A ti hvataš sunce moje, slatko. Pa 3-0. Pa 3... Možda budeš mi. Hvala, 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 hvala. Ima li on glicu? Nema, ima kukuruz. A, pa to ne, neki. Evo, sad će kad ona stavi glicu, to prža. Ima ti glicu onda. Ima dana. Ti si ranta, tam, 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 tam. Ti si ranta. Da peta na vodu. Ti teško? Ide. Evo jedno. Vidi babalenke na ribovanje. Jeste? A? Jeste. Početku. Eto ga. Sad će, tu je ono.
da pa daj. Evo sad ću. Da mi jedan. Evo ovdje. Tu treba da bude riba. Da li je sebi nešto dobro našao? Ne. A nije pojela? Nije. Jeste pojela? Jeste. Jeste pojela? Kada... Da mi kjeba. Koga? Pa čekali smo, zajebala me. Lenka, brze, Lenka! Ne, to samo mi je ovako. Opet da je neštimo. Glupava, ribice, pojela. Imaš nešto mesna toga? Pa gdje u paštetu maco odazimo? Da. A gdje je? Aha, Vanja, gledaj sad. Evo je. A nije. Šta nije? Ja sam mislila da je pobjega, nije pobjega. Vanja, evo paradajz. Evo je ribac. Vanja, sad će tvoja Davide. Ne daš se ti dadi. O, pa Frenk, ja kad sam bilo 46. Da, čula sam. Davide, pa kako to? Ple, ple, uči na to. Vidiš da ne može ovako. Sad će, sad će. Na uka. Aha, da ide. Vuc! Neka neka dobro. Gdje je taj plovak? Gledam. Dobro. Evo, Glenka. Glenka, sedi, sedi, sedi. Meni nemoj, e. Hoću tebi. Zahladili koja kap kiša? Meni da. Da. Ništa me bola, ne. E, ništa, eto i tebi. Imaš, imaš, imaš. Imaš, imaš. Liba volenki. Volje ja. Da. Hoće li? Gdje se bacila, Lenka? Evo ovdje bude. Poje? Pa kad je počela... Pojeja. Pojeja. Pojela je kada počela, prvi put kad je cimno... Pa kaže mi Roslan ne... Počela igra. A Davide, prošli put ovako kao što sam ja sad. Ubaci, podigne riba. Ubaci, podigne riba. Uplašila se ribe Davida. Nešto nego što se nakupio. Ovako. Uh-huh. Na kočku. Čima da dođe? Nego je levo cimala. Ovo je levo u desno. Uh-huh. Da. Na vanju ulicu. Sad ćeš kaj tome. Ajde! Maj! I ostala nam ova mama. Ajde! Bravo! Pazi, pazi, pazi. Evo ti, Vanja, baci ribu unutra. Baci ribicu nazad da porati. Kad, čekaj, drži, drži. Ajde, tu drži tako. Kad ti kažem vuci, onda vučemo, važi? E, sad se mama ispraksirala. Aha. Aha, oće, oće. Klinac, važi. Vidi, vrti se tu.